Kako se to meni zaljubio? Irena, traži ga vidjeti. Ima neš. Taj pogled. Jednostavno osjetiš neš u njemu. Ali bi moj Superman išao sa mnom na Zrče. Pa jel tvoj stari u castingu? Pa niš se ti ne brini, nagovorit ću ja njega, to nema ni problema. Idemo na jebeno more. Ja se ne vraćam! Noge ću je polomit kad je uvati. Ma to si trebao i ranije, ajde, molim te. To je Zrče, ej, bit će nam i tako dobro. Zrče, da.